Poštovane kolege narodni poslanici, ja pre svega, gospođo Gojković, moram da vam skrenem pažnju da ste svoj novi mandat na mestu predsednika Narodne skupštine počeli jednom laži, što mislim da nije primereno vašoj funkciji, i da ste to učinili javno ovde pred svima, kao i pred gledalcima u direktnom prenosu, iako je više svedoka iz vaše poslaničke grupe, odnosno iz Srpske napredne stranke, bilo prisutno da, i može da potvrdi da niste govorili istinu, ako hoće da bude pošteno. Zato moram da vas ukažem na to. Pre svega, rekli ste da su bile nove konsultacije šefova poslaničkih grupa u vezi sa podpredsedničkim poslaniče, mestima. Poslaniče, otvorila se rasprava da, pod konkretne tačke priliku dnevnog reda. Nemojte mi, morate se naučiti do reda. Dakle, govorimo o kandidatu za generalnog sekretara Narodne skupštine. Znači, vi imate pravo da lažete, a ja nemam pravo da to... Sram vas bilo. To nije dozvoljeno inače u Skupštini. Niti upotrebljavati takve reči, niti govoriti mimo dnevnog reda. Kako da vam objasnim, ovo je parlament Republike Srbije, rasprava je otvorena povodom tačke dnevnog reda, kandidat za generalnog sekretara Narodne skupštine Republike Srbije. Ovo o čemu vi govorite nije na dnevnom redu. Šta ste vi mislili da kažete, to je nešto drugo, ali ja bih vas molila o Svetislavi Bulajić. O kandidatu Svetislavi Bulajić svakako. Izvolite, samo prijavite se. Izvolite. Dakle, što se tiče poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri, mi ćemo ostati uzdržani po pitanju izbora generalnog sekretara i tako ćemo naravno glasati, a prosto ne vidim šta je problem da mi dozvolite da završim dve rečenice u vezi sa jednom stvari gde ste prosto upotrebili jednu laž. Problem je poslovnik, šta da vam kažem. Znači, toliko ste vi korektni prema mogućnosti da neko iz opozicije prosto kaže šta je puna istina. Hvala poslaniče, ali morate naučiti šta je parlament. Poštovanje pravila ponašanja, pod jedan. A ja upravo to apelujem na vas. I demokratija je dobro uređen sistem. A ovo je jako dobro uređen sistem bio i ostaće. A vi ćete se samo, prilagoditi tom sistemu. Znam da vam je ovo prva sednica. Da li... Nije jednostavno ući odmah u sve finese parlamentarnog života, ali poslaniče... Jel mogu da vas pitam nešto? Ne možete da me pitate, to možete utorkom i četvrtkom. Znači, predsjednik... Imaćemo vremena, malu pauzu u radu, pa ćete proučiti poslovnik i ne znači, mislim ništa loše da ste hteli, da ali morate, moram da se isključim, ne može dvoje da govori. Pošto ništa ne želite, kažete bit ćete uzdržani oko Svetislave Bulajić, ostalo sam raspoložena za konsultacije, dođite kod mene u kabine da mi kažete lično šta mislite o meni i o mojoj ličnosti. Utorkom i četvrtkom su pitanje, ima to u poslovniku, ja se izvinjam ostalim poslanicima, pomognemo novim poslanicima.